Hey, pre dve, sad dve i jedno na povremeno. To ti je to još u kosnijemu. Da, nema još izmjena, pet, to ti je to. Kako čovječe, pet zamena nema. Pet i radije. Sad dve, malo pre dve i na povremeno jedno. Ovo ti prekidali, povremeno se ne računa. Tako je, da.
Dobro. Pa Bogu hvala. Bogu hvala. Tu smo da se pomažemo. Bravo, bre. Čovek, tu biti, čovek. Nisam otišao ni u crku, ni u ofnu, znaš. Jo! Bravo, Buto! Dobro, bravo, Tomite! Dobra! Bravo, Vuče! Izlazi! Kako? Broj se! Desna! Alo, bravo, Charlie, bravo! Bravo! Njega vas prošao, na kraj ljudi, nije nama problem. Sad ljudi, problem je kod ljudi. Ajmo, zabij ga! Simke! Urecija, Simke! Samke, brže! Evo ti, evo mi pole. Evo ja ih i na pole.